Crveno, hoće li stati? Stade, čoveče. Poneko stane i na crveno. Gde ste? Evo ovde. 13. petak 13. Trebalo bi da bude kao nesrećan broj, dan. Ali meni nije. Probao sam već 2 dana da snimam nešto tu i nije mi uspelo. Bio sam dobio neki mikrofon, taj bežični, i razočarao sam se od njega. Snimio sam ja, ali zvuk je bio toliko neodgovarajući, da kažem. Loš kvalitet. Ne u smislu da me ne razumete. Razumete vi mene šta ja pričam. Ali je, vrate, tako, kao preko telefona. Ali opet i preko telefona to očekujete kao ovo, očekujete kao boljitak, međutim, jak. Tako da ću da vratim taj mali uređaj, pošto radi isto kao i ovo što sad imam u tom fazonu. I nema to veze s tim, probao sam ja i Bluetooth od $70 mikrofon. I dalje snimak bude ono, prepoznatljiv, razgovetan, sve to cool, ali zvuk je mnogo bolje ako snimite direktno s mikrofona. Ili, kao ovo što ja sad radim, imate mali mikrofon sa svinđerčićem. Doduše i ovaj je malo krš. Onaj prvi koji sam koristio svo vreme, on je bio najbolji od svih. On je bio od kompanije Boja. I taman kad sam shvatio da mi super radi mikrofon, idem da kupim još 2 komada, pošto su oni nešto $10-15. Međutim, oni prebace se na neki novi model koji ima nešto, ono, 50 grama je teži otprilike. Što meni ne odgovara, meni baš odgovara kratak, što kraći kabel i što manji mikrofon, a da se čuje dobro. Tako da ću verovatno tu boju da prelenim, što bi rekli. Boju. Uzet ću lepo fino ovaj drugi priključak, onaj lemilicu i napraviti konekciju. Novu. Pa, nek traje koliko traje. Poenta je sa tim mikrofonima, jel tako, koji su za mobilne telefone, što imaju one 4 kao, nije kao obične slušalice, jel tako, nego imaju 4 ona ringa, tako zvana. Zato što imamo, jel tako, levi zvučnik, desni zvučnik, masu i mikrofon. Potrebno je 4. A sad krenuo da zamaram sa tehničkim pričama. Nemam pojma, baba nega ispred mene, iskoprcava. Probat ću da je preteknem. Krenuo sam do centralnog parka i odjednom vreme tmurno. Bilo je mnogo bolje. Kao i kiša neka možda padne. Vidjet ću. Imam ja i kamericu ako se ukaže prilika, sad je i dalje ogromna gužva. Nije mi je lako, kako bih rekao, da imam i 3 psa i kamericu da snimam. Ali kad ostavim jednog psa, ostaće 2 psa, onda možda ako nije kiša, možda se vratim preko centralnog parka. Vreme je onako cool, znaš, nije to ne loše. I nasnimao se, kažem ti ja, koliko hoćeš, međutim sve to kvalitet bio loš. A o čemu sam pričao? Pa, šta znam. Bile su to neke teme koje su sad trenutno aktualne u Americi. Naravno, prepoznati jedna od njih je abortus i dalje. Mada je to već rešen slučaj, to je samo, kako bih rekao, malo bilo... diglo se malo, frka oko svega toga. Rekao sam i dalje, niko nikom nije ukinuo abortus. I dalje svaka država američka odlučuje sama za sebe. Niko nikom ništa nije... Znači, ako živite u republikanskoj državi, verovatno ne možete da... Verovatno će vam zabraniti abortus i morat ćete da pređete u neku drugu. Ali ako živite u demokratskoj nekoj, onda je abortus normalna stvar. Skroz kao... Sad kažem, to kao pre bilo tako irska, engleska. Neka fora. Nemam pojma. Rekao sam moj stav. Svi isto treba da imaju.
i muškarci i žene ista prava. Ako je moje telo, moje pravo, moje telo, moja stvar, onda to važi i za ovo i za ono. Znači, nek žene mogu da imaju abortus kad hoće i muškarci da ne moraju da idu, da primaju vakcine. Moje telo, moj izbor. Znači, tako nešto otprilike. I sad, bio je uleteo, naravno, Tim Pool juče sa pričom. Postavljao onako kao, pošto je kao Kamala Harris, potpredsjednik Amerike, negdje rekla kao da povodom abortusa, ili tako, gdje država kao navodno želi da zabrani abortus. Mislim, opet kažem, na federalnom nivou je bio donesen presedan pre 50 godina, po kome je, to je taj Roe versus Wade, presedan, ne zakon, presedan, u kome je kao, eto kao, i to se dokazalo, lažna žena svedočila da je silovana, ne znam šta već da je bilo, i da država nema više pravo da zabranjuje ženama da izvrše abortus kad god žele. I sad je to ukinuto, razumiješ. Pričam za federalnu državu kao USA. Ali opet, ako živite u Kaliforniji, nije ukinuto. Ima tu raznih priča. Jedna od priča je, tako, mislim, priče su koje su, mogu se dokažu, ta žena koja je napravila prve te klinike za abortiranje, stvari, eugenik, da želi da se reši crne rase, pošto je ona belkinja, i da je najbolji način da se reši crne rase kao da gradi klinike za abortus u crnačkim delovima gradova, gde crnci žive pretežno. I to može da se dokaže, ta žena, mislim, da nije to ništa, kao, sad, znaš, da je ona to stvarno želela i sve to, da je to zlo. Jeste. Svega ima tu. Ali sve jedno, pitanje koje Kamala Harris to što je rekla, kao navedite jedan zakon koji kao muškarcu nešto država naređuje da mora da uradi. Ima ih mnogo, ali recimo jedan od prvih koji su naveli bio taj draft, obavezan odlazak u vojsku kad te pozovu. Znači rat je i sad muškarce zovu i svi muškarci moraju da se dozovu. Ja sam to iskusio u svom životu, znači znam da je istina. Žene nisu morale, niti su ih zvali, niti su ih primali. Znači, to je jedno od prava kad dođe država i uzme ti slobodu. Jurili su nas ko zečeve, po celom gradu da pokupe što više, da kažemo, dobrovoljni. Niko nije bio tu dobrovoljan. Svi su morali da idu. Ali, aj to. Nego drugu stvar koju spomenuo, koja je jako zanimljiva. Znači, alimentacija. Pričali smo već o tome. Jer vidite sad, muškarac nema tu nekog mnogo izbora. Evo recimo, idealno. Evo recimo situaciju sledeće, dvoje mladih se vole, ovo normalno, sve par. I slučajno, eto, desi se napravi dete. I sad devojka kaže, ja neću dete, ja ne želim dete, ja ću da gradim karijeru, želim da budem rano mi je. Sve to okej. A muškarac kaže, ne, ja hoću dete. Šta viste, ko pobedi u tom slučaju? Ja hoću dete, ja želim da imam dete. Žena pobeđa. Ako žena odluči da nema dete, nema dete. A s druge strane, u slučaju da žena odluči ima deteta kao, ali nećeš ti da budeš tu, nego ćeš samo da plaćaš 18 godina alimentaciju. Opet muškarac ne može se pita tu ništa. Zajebano, znam. Ja sam za to da neko ko napravi kiks i ne želi da učestvuje u tom kiksu, da se taj kiks popravi, razumiješ, treba neko bude kažnjen. Ali opet s druge strane, šta je sa ovim ljudima, što muškarcima koji žele bebu, koji žele dete. Jer muškarac sam po sebi nema šanse da ode da usvoji dete. Žena bi možda i mogla, naravno prvo idu parovi, sve to kapiram ja, ali kako vreme ide ovde sa svim tim Jenner za ovo, ko zna. Priča je na mestu i treba da se priča, jer znaš, ne možeš samo na jednu stranu. Ako tražiš equality, ako tražiš da ljudi budu jednaki, da polovi budu jednaki, da svi budu jednaki, onda moramo da idemo jednako sve. Koliko je žena rudara? Malo, moramo da dignemo stepen to.
ovi ljudi što se bave time, oni kažu, ne, nemoj žene ne mogu, one isto tako fizički jake da izdrže sve te naše sranje, nemoj njih, bit će mi proizvodnje sve manje. Znači, ekonomski razlog je u pitanju zašto tu muškarci rade, rintaju. Da ne spominjem da muškarci mnogo više ginu na poslovima, sve živo ima tu. Ja ne želim ženama da umanjim neki značaj, razumeš, imati dete 9 meseci i prvo pa posle ga odgojiti, da postane čovek, žena, to je stvarno posao. I ne želim da ukidam ništa od žena, niti da pričam naše žene. Želim da kažem da treba uvažiti to da muškarac nema baš nešto mnogo izbora koliko oni tvrde. Znaš, kao, ne znam šta kažu, kao 6 belih muškaraca, deda su se sastali u sudu i ukinuli žene ljudska prava. Nisu. Vi svi koji živite u demokratskim državicama u Americi, a svaka država je kao posebna država, možete odati da izvršite abortus. Ko ne može, morat će da ode u drugu neku državu preko granice ili će raditi divljački. Ispod žita, nego radit će ko stigne, to kao u najgore vremena. Nehigijenski, opasno po ženu, a dobro, za dete niko ni ne brine. I uopšte ta polemika, znaš, uvek se vodi na istu stranu. Kad počinje život? Kad ćemo da kažemo da počinje život? Neko će reći 9 meseci, neko će reći kad dede udahne vazduh. Znaš, još tako neko 7-8 meseci je preuranjeno, je li tako? Pre vremena mora da se carski rezova, zbog nekog problema. Kapiraš? Ovi ovde su došli do nivoa kao, verovali ili ne, Teksas, ja mislim, ne znam gde, da neko je tih ludaka izjavio kao, ne, rodi se dete, ako je ispravno normalno, da nesemo ga u drugu sobu i onda odemo i pitamo majku, hoćemo da ga ubijemo ili ćemo da ga... I znate što rade posle? Prodaju te organe, čoveče. Ima mnogo tih laboratorija, kurac u palac, koji žele da eksperimentišu na organima, dečijim, bilo čijim, svežijim, levo desno. Prodaju organe u Americi. Snimljen onaj Project Veritas i snimio s kamerom sve originale. Nema laži, nema prevare. Znači, ekipa je opaka ko sve to radi. Nije baš naivno. Nije to tako naivno kao mi želimo ženama da pomognemo, bla, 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 bla. Jer idu i spaljuju mesta gde dođu majke koje nisu sigurne da li da zadrže dete ili da ga abortiraju. I onda dođu, imaju onako grupe gde žene pričaju, postavljaju jedno drugo pitanje, odgovaraju, komuniciraju. I onda shvate da li mogu da budu majke ili ne, sad. Međutim, ovi što su kao za abortus dođu i spale, izlome sve te prostorije. Idu ispred crkvi koji isto promovišu život, jel' tako? Demoliraju crkve. Kakva ekipa. Znaš šta je poenta tome što morate pogledati koliko je njih? Njih je jako malo. Svih ti koji idu i lome, sve to što u ovom slučaju protestuju preko svega toga. Baš znaš, radi se 20, 30, 40, 50 ljudi. Smešno je. Jer krše zakon, rekao sam. Kršiš zakon ako odeš i protestuješ ispred sudije, kuće od sudije. Ne možeš to da radiš tu, to se podrazumeva kao da pokušaš da ga, da kažemo, uplašiš da on donese neku drugu odluku koju, kao, jebi ga kao. Double hat, ne, duo trik. 2 psa Kenja odjednom. Jedna kesica upotrebljena. Odlično. Još u parku. Stigli smo do parka. Ovde može se malo bolje diše. Može malo više, malo još šire, što bi rekao. Ovde pobegne na livadu. Teške teme jeste, ali mi ćemo Ja mislim da su to teme koje će kad tad doći da budu u mnogim zemljama kao nešto. Negde se to već vodilo, negde će tek da se vodi. Pogotovo u konzervativnim nekim zemljama gdje ljudi malo više cene život, da kažem. Jer ovde je došlo do toga, znaš,
da ti ja to gledam, ako ti oko sebe gledaš kako ljudi gube živote, ovo ono, levo desno, znaš, taj život postaje kao besmislen, deca će se ubiju, ovo ono, razmišljaš, znaš, u ovoj zemlji. U Africi skroz drugačije, ono, svi bi da žive. U svim tim zemljama gde nisu besni, gde nije ono toliko novca i svega upleteno, ljudi hoće da žive, čovače. Ne im do samoubistava. Svako ko se primakne gradu, šljašti, svetlo, bogatstvo, Lamborghini prođe pored tebe, ti shvatiš da si bedan, automatski dobiješ kompleks da će se ubiješ. Kad će ostvariti ovog Lamborghinija? Nikada. I onda ti to uđe u glavu i postaneš lud. Tako zbrda da siđeš direktno, a sve šljašti. Drugo je kad se rodiš, pa sve vreme ono živiš tu gde viđeš sve to sve vreme oko tebe, onda ono ti ne bude toliko to. Wow. I gledaš filmove gde to sve postoji. Ali sve jedno, perspektiva ovih mladih ljudi koji sada treba da naprave život, da krenu, da ono je jako manje nego pre. Pre si stvarno mogao da poštuješ sve te, stvari i da život bude nekako kao organizovan, znaš. Tako, završiš ovo, moći ćeš ovo, odeš na fakultet, otplaćuješ dug, uzmeš kuću, bla, bla. To već nije više tako. Možeš ti da uzmeš kredit, kao što sad vidiš, sad je problem, sad priča se o tome o praštanju kredita studentima u Americi. Kao da im se oprosti, neko kaže sve, neko razmišlja kao lupa sad Biden $10,000, znaš. I onda, znaš, svi buj na kraju da vidimo malo statistiku, znaš. Koliko stvarno ljudi ima u Americi i ko su ti ljudi? Ispostavi se da u principu su ljudi koji imaju $100,000 i nešto, najviše ih ima, znači ti neki bogati, da kažemo, ne ovi najsiromašniji, nego bogatija ekipa. I da u slučaju da oprostimo dug studentima, bi u stvari pomogli malo bogatašima, najmanje siromašni. Jer onaj koji je siromašan, on ne uzima kredit od $100,000 za... Vi nemate mogućnost tu, ne znate kako biste to otplatili. Neće vam ni dati. Ali ako dolazite iz bogate familije, gde su vam tata i mama sasvim okej, kredit skoro, vi možete ladno dobiti kredit na $100,000, koji isto tako nećete moći, ili će vam trebati mnogo vremena da otplatite. Svejedno, šta je sad s ljudima koji su upravo završili i otplatili svoje kredite? Koji su radili dodatni posao, štedeli, nisu se razbacivali. Šta ćemo sa njima? Tim Pool predlaže da se vrate kao da se zaboravi, ne da se vrati, da kažem sve vreme, kažem vrati, zaboravi kredit, to sam mislio. Kao kamata, da, to koliko glavnica, to kao mora da se otplati, kao. Ja to sve kažem, to je sve besmisleno. Brate, potpisao si ugovor, nemoj me zajebavati sada, kao. Fuck that, ovo je kapitalizam, odjebi s tim pričam. Što si ti odlučio da upišeš glupi fakultet gde te niko neće primiti i nećeš moći nikad zaradiš, boli me kurac. Idi buni se time koji su ti prodali sve to. Ti si pozajmio novac od određene institucije i dužan si po zakonu da ga vratiš. Kao što ovo, po zakonu ne smete da protestujete ispred sudija zato što ćete im promeniti mišljenje. Možete ispred drugih ovih političara, ali kod sudija ne. Jer političari treba da protestujete ispred njihove kuće, da im menjate mišljenje. Kad dođe do sudije, tad je već zakon samo. Tako i ovde. Zakon, vrati. Si potpisao ugovor, jer si pročitao koje su konsekvence. Šta ovo Jesi znao da studentski dug ne može da se zaboravi, da se bankrotira kao ovaj klasičan dug? Znači, ja sad imam dug, ja mogu da bankrotiram kao osoba.
kao firma, kao šta. Student ima dug, on ne može, taj dug ostaje i dalje. Kad to kažem da je školovanje prevara ovde, osim ako ne možete za džabe da ga dobijete, on neku... Mislim, ne to, nego ono da postanete automehaničar, ovo ono. Jer to je tragično, znaš, vi sad kad pogledate tu statistiku i vidite da su svi ti ljudi, klinci koji su iz srednje praktično krenuli odmah da budu ono, da rade, nemaju dugova, imaju kuće, imaju porodice, imaju sve. Radnici, automehaničar, elektroinstalater, ugrađujem solar, popravljam automobile, znaš, klasični poslovi. Prvo sam bio ono kao štreber, malo sam dobio, kako je vreme odmicalo, učio sam. Na kraju čak možda i otvori svoju firmu, da bude svoj gazda. Znači, to je ono što kažem. I ti ljudi sad nemaju dug. Jer koji je njegov dug da naučiš školu? Otešao kod automehaničara, da ga... Mislim, možeš ti da odeš i u te sitne školice, ono, 5-6 meseci da stekneš osnovne stvari, pošto sad automobile je tako dosta digitalni, ima čipova, ima svega. Ali, slušaj, to je sve vrlo prosto. Imate mali kompjuter koji nakačite na automobil i on kaže šta, gde je kvar i gde da ga tražite. Koji senzor da zamenite, šta ovde, šta onda. Se razumemo, nije to sad. To je fora, znači, iskustvo raditi s tim. Ima 200 automobila, 200 ovog, 200 modela, znaš. Ali to nije doktor nauka treba da budete. Za te stvari. To je sve što ću kažem. Tako da ljudi to nauče. I preko YouTube, to i svugde. Ima znanje koje je besplatno sada. Ja ne kažem, ako hoćete da budete doktor, ako hoćete da budete bilo šta od svega toga, to ne možeš ti da naučiš stomatologiju na YouTube. Možeš osnove. Ali ne možeš da naučiš, mislim, ne bi ti niko dao. Ko zna? Možeš da naučiš na YouTube-u kao kako da popravljaš zube i onda kad dođe do ono kataklizme onda iskoristiš to. A šta, kupiš alatke, evo te, what the fuck. Možeš da kupiš preko Alibabe sve te za... Samo ti treba ona za sterilizaciju, ili tako? I vozi mišku. Ovi moderni stomatolozi, ili tako, oni imaju rengen, sve tu, sedneš u stolicu, on ti snimi zubu, odmah ne moraš nigde da ideš, ništa, ono... Znaš šta je fora. Zanimljivo. Ja uvijek razmišljam, samo bacim se 500 godina unazad. Šta su ljudi onda radili? Kako su onda kvarne zube? I onda razmišljaš, pa nisu imali kvarne zube. Kako nisu imali kvarne zube? A nisu jeli šećer, ja. Ko ima da jede šećer? Možda neki majmun koji je naišao na neko dobro voće, jevi ga, koji ima kvarne zube. Kvarne zube. Lupaš, kaže, imali su kvarne zube. Rekao, dobro, ti nađi svih tih lobanja i svih tih govana, arhi, skopina ovog, ono, pogledaj, svi imaju zube. Svima radili zubi do kraja. Retko nađete tako da nema zuba. Mislim, pazi životinje koji ide, krlja se, lomi kosti, naravno će da izlomi zube, ali ljudi koji ne gluđu kosti, jevi ga, oni nisu. Ne jedeš šećer, pojedeš jabuku, jabuka ti je čistač. Sve te stare drevne stvari koje oni pokušavaju nama da izbace i da ubace njihove proizvode. Ej bre, kao šta ste, vrati se tako neko kao. Sad je budućnost, tako lupa se. Nije budućnost, ali ajde, nego bude i trenutno vreme, 2020. I vratiš se 500 godina unazad. U prošlost. Ono, kao u filmovima. I kako da opere zube kad nema kaladant, nema... Oni kao, šta da radiš? Da operem zube, kao. Kaže, mi to ne radimo, Mićo. Prevazišli smo, evo ti jabuka, pojedi jabuku i to je to. A jabuka ima šećer, ima, ali ima i jesida, kiselina, svega života, manje toliko. Šalim se, bre, treba prati zube, naravno. Samo sa određenim pastama.
Zamisli kad bi ovi ljudi sad okolo vas svi jedu tako te čokoladice, govna, ovo ono, i niko da ne pere zube dok bi... Jedu Big Mac, jedu ovo, jedu ono, sirevete, sve ovo. Tek to bi bilo katastrofa. Ali nemam pojma. Imaš tamo kad odeš da kupiš pastu, piše bez flora, sa flora. I u fazonu, znači, možeš ipak da biraš, nije sve tako crno. Eno gdje još jedan Tibetanac. Crno-beli Tibetanac sedi. Tibetan koji laje na Tibetanca. Pa ne bi trebao da laješ. Izgleda kao Ziggy, ali malo namrgođeniji. Jebeš, kaže, pasta za zube. Šta ima još, kaže, tu pomeo. Pa šta, će ti pričam o tome, o transgenderima, o tome. Će ti pričam čega je nestašica. Baby papa čokolada, baby papa karamel, baby papa la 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 la. To, te, kako se zove za bebe, formule. Zajeban biznis, pogotovo ako je beba alergična na nešto, ima specijalnu formulu. Švić, švić. Mnogi ti bogataši pokupovali ono za 2-3 mjeseca da imaju zalihe za bebu. Znači šta? U istom momentu kad se to dešava, 2 vesti, gore piše nestašica hrane za bebe, formule, ovo ono, ispod piše Biden odobri Ukrajini $40 biliona. Sad smo na 5. aveniji, pa će buka bilo biti veća, ali svejedno. Živjeti se morama i kako bilo. Upsi! Ne baš ispred busa, ne baš. Go back, go back. Bus je jači. Bus je jači od svih nas. Kaži, gužva, gužva. Znači, to je super naslov. $40 biliona pomoć Ukrajini, čovječe. A tvoj narod gori u ono, skače, ne zna se gde će završiti, i plus bebe nemaju šta da jedu. Čak je procurala vest da svim tim koji su kao ilegalni, koji su ilegalno probali da pređu preko granice i što su ih čepali, da su njima svima, njihovim bebama dali formulu. Naravno, uleće neko, što ih ne hrane majke sada, znaš, što ih ne doje. Pa one majke koje mogu i žele i normalne su, one rade to. Naravno. Ali postoji slučajevi kad ne može. I zato postoje ljudi izmislili formulu. Nice touch. Upsi. Prođe pored nas. S njegovim kolicima. Da, ovde su gužve, ono. Heavy. A i vlažne, znaš, pa nije baš, ono, bez duksa, hladno, s duksom toplo. Vidjet ću. Ponosam kamericu, možda ćemo povratku da snimimo malo New York. Tmurno, ali dalje ljudi, ono, kao, wow. Kako hoćeš ljudi napad. Koriste, kao. Biće gore. Vidi, sad je počelo da se osjeća i ovima što imaju dosta novca. Sad su i oni počeli da nije samo najsiromašniji. Stvari su ono, otišao pre neki dan. Zatvorila mi se ta jedna prodavnica i rekao daj da idemo u drugu. Da kupimo ona dva papirna peškirića. I ono, brate, $11 plus takse, porez, $12. $6 jedna rolna papirnog ubrusa peškirića, valjka, ne znam kako se to kod nas zove. Ovde ima prosto naziv kao Bounty paper towels. I ono, ponado se, rekao, ovaj mora da je neki veći, brži, bolji, jači nego ovaj, inače što ja kupujem, možda i vredi
dati $6. Nije. Onaj što ja kupujem je $3 i malo je slabije od ovoga. Znači ono, bukvalno je duplo skuplje. Ali evo ga, to ti kažem, kad dođeš do toga da nema više, onda moraš da kupiš tamo da kupuju bogati. Međutim, ja znam da lagano dolazi do sve manje i manje stvari koje možete kupiti i da što se tiče ovih prodavnica na ulici, sad ono online, znam da je sve poskupalo. Vidim da ljudi u Srbiji počinju se bune. Wow, danas sam kupio, ne znam, u Hrvatskoj ili Kistorta kaže, pre se kupao šrafove. Uđem i zgrabim ono rukom, ščepam jedno, koliko ščepam, odnesem tamo i platim. Sad kao moram da brojim i šrafove, jebat. Jedan šraf ne znam koliko kuna reče. Rekao mi ćemo. Welcome. Vidim ja to ovde. Kažem ti ja. Jer taj disparitet, da jedan proizvod bude $2 u jednoj prodavnici, 8 u drugoj, to je neviđeno. Nije aerodrom, nije ništa, smrdljive prodavnice na Broadwayu. Ništa specijalno. 4 puta skuplja kutija keksa. Jebate. Dobro. Nemoj jesti keks, kaže. A bit će i drugi stvari, čoveče. Ja ti kažem, pogledaj malo ono kao te rafove i sve živo, ono kao meso. Sve ode. I sve namerno, to mi je zanimljivo ono kao. Uvijek je namerno. Kad hoće dignu cene piletine, onda izmisle pileći grip. Right? I kaže, pobjeli smo 5 miliona piletine, jer su imali, jedno je imalo pileći grip. A onih 4 miliona daju se, nismo testirali dovoljno jedan. Tako je opakatna bolest. I pobišeni grivni tuže pilići. I onda šta? Kad odeš da kupiš piletinu, pakovanje umjesto 2000 dinara, 6000 dinara. I šta ćeš ti kažeš? Nema više piletine. Ili ako si bogat, zavučeš ruku u džep. Ja sad samo kažem, počeli su i bogati da osjećaju to. Znači, kad ti odeš i ostaviš 300 eura, kupiš za 300 eura namirnica, i sad odjednom je to 500 jebate, a sve se isto kupio. I bogati plaču. Mada njih opet, kažem ti, boli kurac. Dokle god imaš, jel tako, boli to. Tako ja to gledam. Znači, možda i tone, Titanic i sve živo, ali ako ja sad uživam, jedan kavijar, pored mene peva muškarac Gaga, što u stvari jeste. Ja ne verujem da je ona lady, ja verujem da je ona boy Gaga, ali sve jedno. Neko ti. I ta fora kao. Titanic tone, ali ti si on, ne. Imaš kavijar je tu, šampanjac je tu. Otvori onu bocu 80 godina staru. Konobar donosi. Jeste lagano uproklizao ispod nogu, ali ovo je bila pogrešna procena, da preteknemo mi ovo dvoje. A sad si dobio gas, a pa da. Sad kad trebate preteknemo, odjednom si dobio snagu da hodaš. Bravo, čičica. Copperhead. Sad prolazim tamo izgleda ruska ambasada beše. I dalje sve zagrađeno. Pomozimo Ukrajini. Pomozimo fašistima, zato što smo glupi kukurčevi da ne znamo kome pomažemo. Mrzi nas da googlamo 2 minuta da vidimo kome u stvari pomažemo. Čije zastave fašističke vrtimo. A najbolje fora kad neko ko vratno Jevrej kad to radi. Onda mi je ironija, rekao, bre, ovi su bili, bre, bacili su.
Ne, pomazio. I ju rekao, fuck this shit. Fuck this shit, rekao. Da budeš toliko zaslepljen, brate. Nisu svi do duše. Mnogi ljudi znaju da je to fašizam. Pričaju o tome da američka vlada je dala $40 biliona fašističkoj zemlji, jevi ga. Ali znaš, ako podržavaju drugi evropski smrdljive zemlje kao što Amerika, onda može. Upravo uvijek bilo to. Ako će oni da, ako smo svi zajedno, to je, ako smo svi protiv Sadama, Iraka, da nije bilo oružja, ali ćemo ga mučiti, sjebati, skrhati, samo zato što je hteo umjesto $5 da uvede dinner. Zanimljivo kada ovi kažu ovde, dinner. Ne, nije zbog toga, zbog čega? Vrlo prosto je bilo i bit će i ostalo. Money. Niko neće otići ni u jedan rad da brani nekoga, neku drugu stranu. Ni sebe, bre, ni svoje. Niko tih bandita, lopova, paranata nikad neće stvarno otići da pomogne. Sad već pomišljam ono, znaš, onaj drugi svjetski rat, koliko je to sve bilo. Ali ovo sad je 100%. Osim ako nema profita, razumiješ. Ja sam vama rekao, Biden je u stanju da ode i da napravi svo to sranje samo da bi sakrio šta je on i njegov sin, šta su radili u Ukrajini. Znaš, on satrče zemlju, zapalit će, slomit će, bombardovat će, samo da sakriju šta su radili. Kao što su ovde kad je bio 9/11, zgradu broj 7, namjerno srušili, pošto su svi dokumenti, svim prevarantima, hoštaplerima bili tu. Niti ga je pogodio avion, a nije ni ova, ali ajde nema se. Kakvi su to prevare. Ali da! Što kaže ovaj Jimmy Dore, ako ja, komedijaš koji puši ganđu po ceo dan, imaš show na YouTube-u, mogu da provalim sve ovo i da ispričam narodu, šta onda reći za sve ove pangle koji dobijaju $milione da sede tu na tim medijima, glume kao da su novinari, nikad nisu u životu ništa istražili, nego su sve vreme samo govorili šta im ovi gazde plaćaju. Pfizer. Znaš, svaki show se živa, sponsored by Pfizer. This morning show is sponsored by Pfizer. Sve što se desi, Pfizer. I onda ti pričaju kako svi moraju se vakcinišu, kako svi ovo. I ako to ne uradiš, ti si izdajnik, ti si Trumpovac, ti si naci. Ako nećeš se vakciniš, ti si naci. Ako nećeš se vakciniš, ti si fašist. Sve to što su oni, govore da si ti. Klasika. Ali dobro, to prepoznate odmah. Ali zanimljivo je što onda i vi znate, jel da? Znači, ako ti dođeš i kažeš meni naci, onda ja znam da si ti naci. Kad ti dođeš i mene prozoveš da sam rasista, onda ja znam da si ti rasista. Otkriješ se, jevi ga, košta to. Da nazivaš drugi, a koji nisu to. To košta, miće moj. Jer projektuješ sebe, klasična fora. Mrzim gej, gej ekipa, oni su najgori, i na kraju sam lik je bio gej. Ali nije smeo da izađe ispred svih. Nego bio u ormaru, govorio. I voleo gejeve. I posjećivali su ga partneri. Ali kad je bio govorio ispred, kad je javno govorio, onda mrzi. Kako bi ga narod, jel tako, javno mnjenje više volelo. Međutim, ta vremena su prošla. Barem ovde u Americi. Ako si gej, možda kažeš i niko te neće ni mrziti, ni voleti ili šta već. Prihvatit ćete tako kakav jesi i da. That's it. Nothing else, nothing more. Ali, znaš, kad počneš da nazivaš ljude imenima, to počne se vraća malo.
kad počneš ljude da cenzurišeš i tražiš da cenzurišeš i stvarno, YouTube i svi ti skakutaneri cenzurišu ljude, okej? Šta se onda desi? Kad dođu po tebe, kao, opa, sad si ti na redu, misle ovo. Wow, kakav je ovo put bio, izgubio sam jedno 600 kalorija buka na 5. aveniji, ali mislim da se bližimo destinaciji, barem moj GPS ugrađen u dupe govori. Pip, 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 turn left. Kao mrdne levi guz, onako 2 puta, kao žmigavac, turn left. Sačekaj, samo mi da prođemo, pa onda ti ideš svojim psom, da, to je. Ova je uspela da shvati poruku. Vidjet ću povratku kamericu da isteram. DJ Ozma sve dozna. Rocksteady, kažeš. Malo da se prošetamo parkom, ako uspijem da izađemo, da stignemo da. Dobro, ušli smo. Sad će trebati malo vremena. Teško. No more cookies. I know my ways. Sa ignorant, glupim šetačima i mobilnima. Stavim mobilni na ovo ili ispred ono, izgube se totalno, više nemaju ono osjećaj ni za što. Koji kurac dolaziš u park, možeš kući sediš, pričaš se. Kad biste čekali ovde sve njih, brate, nikad ne biste stigli niko ništa da uradi. Zato oni se grabe tako non stop. Kad posjetite one njujorški subway, kad su gužve, to je, brate, biju se ljudi da sednu. Znači, narednih sat vremena stoji. Nemam pojma. Ne bi ikad mogu to. Nemam pojma zašto, ali nekako mi je ispod čast. Kaže, brate, vama što je ispod časti, vi ima da stojite. A ne vezu nek stojim, barem nisam gnjide, ono. Razumiješ? Ja ću stojati pola sat vremena, ti ćeš vidi gnjide ceo život, razumiješ? Nije neka cena velika da se plati. Što sam ja gnjida ako se boriš sa staricama, hendikepiranima, lomiš ih, ono, skačeš, ono, ko budala, kako bi uleteo prvi da sedneš negde, gnjida si. Nije ti ovo, evo te, takmičenje na 100 metara pa treba pobediš. Zato vidi ima penzionera, ovih onih helikoptera. A vidi, ima ih i u centralnom parku, čeče. Beautiful sound, evo, ovi turisti gledaju kao, šta se ovo dešava, Kinezi. Znači nas bombarduju, evo te da bježimo mi odavde. Nemojte, to je normalno kod nas. Imamo gore 2 turista koji su bacili noge i plaćaju $200 za to i svi mi mora patimo. Pošto jebeni grad koji ima 70 biliona dolara, budžet ne može da izvoji šačice para da zaštiti svoj zvuk. Koji jebe. Svi mi koristimo pomalo, ali vidite kako se to sami ti, čovječe. Je to žalosno slaviti. Možda je super slaviti rođendan napolju. Ja znam da oni to rade zbog korone, mislim, to bi bilo cool da oni to rade ovako. Ja to nisam vidio pre svega ovoga. Hoću reći da ljudi su kućama, ono, slavili sve te zajebance. Ali kako je stigla korona, ono, sve više i više napolje na ulici. Žalostno. Kuća ti služi za šta onda, jel? Da prespavaš i to je to. Možda su i zato i tako ti stanovi onako smešni. A svi isto izgledaju, razumiješ, uvijek sve isto. Lampa, stočić, krevet, znaš, ono. Drugačiji je dizajn, ali sve isto.
Ljudi vole, kaže, jednostavno, prosto. Da nije, klater kao. A, razumem. Samo znaš, kad uđeš kod nekoga u stan, kuću i pogledaš malo, osvaneš se oko sebe, primetit ćeš, saznaćeš mnogo o toj osobi. Mnogo. Jer neko meni kaže, znaš, neuredno, puno, sve načičkano, ovo, levo, desno, osoba je, znaš, mesi, kao, je znaš. Međutim, nije. Bio sam kod slikara, raznih ljudi kojima je tako načičkano, nadžiđeno sve ali su veoma neat i clean. A bio sam i kod ljudi koji ne imaju jednu stolicu koji su prljavi. Nisu malo ni to jedno da čiste. To je s tim. A druga stvar, ako ti držiš otpadke po kući, jevi, čekaj. Ali druga stvar, ako ti držiš sad neke antikvitete i neke druge zebancije. Sve to ima svoje. Nit. Ti prazni ljudi, ja sam skontao to još kao klinac. Prazni ljudi, šta znači prazni? Pa kao postoji tu je, znaš, ali ne možeš ništa da osjetiš, ni šta ga interesuje, nego čim bi se ovako, ja volim da gledam fudbal, pa to ne može, nije ti to kao, ja volim da gledam fudbal, to je ko si ti. Ako 75% populacije pije vodu, 75% populacije gleda fudbal, onda kaže ja volim da pijem vodu, da si ti nešto jedinstven sad. Nije to. Šta ti radiš? To šta ti gledaš, konzumiraš, trošiš. Boli kurac, to je tvoja lična stvar. Koga boli kurac stvarno? Volimo istu seriju, super, volimo istu seriju, ali ćemo se popičkati negdje na nekom momentu. Znaš sam da ne možemo svi sve isto da volimo. Tako da ja to tako gledam. Ja gledam te ljude oko mene koji iskontao sam da što manje imaju novca, u smislu ne da imaju novca, nego da što ih manje novac zanima. Ne kažem da ljudi nemaju novca, nego ne jure novac. Obezbedili su, ima stol da se jede, ima krov na glavu. Što ih manje to sve zanima, to su živopisni ljudi. S njima kad pričate nešto novo, saznate. Uvijek nešto novo. Obelisk. Aj kad sam tu, jevi. Twilight Zone. Ko je to digao tu i zašto? Jes da idem u pogrešnom smeru, ali niko na smeru, koliko vidim nema kiše. Možda ova kamera izdrži. Zvuk će biti snimljen sigurno, ali... Pošto nisam nikad bio, stvar je, koliko sam razumio, donešena iz pičke materine, podignuta ovde i predstavlja sve te masonske, kuračke, palačke zajebancije. Dođemo i da posjetimo. I da vidimo šta zapravo piše tu. Vidite kako stoji na 4 ova, kako se zove, raka. Translation of hieroglyphs, the hour strong bull loving through the king of upper level. Oh fuck, Egypt. Nemam ja vremena sad. Ramses, bog Ramze. Nemam ja sad vremena. Mislim da je tamo muzej. Morat ćemo malo da se skrenemo. Pa isto piše svugdje. Da. Cijela fora je pročitati ove hieroglife sa strane. That's the fucking thing. Aha, evo ga piše ovdje. Cleopatra's Needle. Igla od Kleopatre. This obelisk was erected first at Heliopolis, Egypt in 600 BC. It was removed to Alexandria in 12 BC by the Romans, presented by the Caliph of Egypt to the city of New York. It was erected here on February 12, 1881. Čovječe. Yeah. Pa eto, deo Egipta u New Yorku. Ali kontraverzna igla. Needle, što je kaže. Cleopatra's Needle.
kontraverzno je da jeste. Postao sam turistički vodič. A slušaj, ja sam nisam turistički vodič, nego sam guide, ono kao, odavno na tom Google Maps. Ja mislim da trenutno imam negdje oko 2.700.000 pregleda mojih slika. Svaki put kad zapanjim se. Zadnji put kad sam gledao bilo je 1,5 miliona, pa 2 miliona. Sad zadnji put kad sam bio bilo je 2.700.000. Čak su neke slike pobrisane zato što su objekti nestali. Znači vodič, šali se. Ne idem ja da govorim, ovo mesto je dobro, imaju sjajne krofne, ovo levo desno. Uvijek mi se odbije u glavu. Sljedeći put kad odemo na Skenje mi se budu loši. A, rekao, fuck. Jebi ga. Ipak još uvijek fin. Znaš, on rekao, neće biti kiša, neće, dobro. Kakva je ponuda sladoleda? Pa evo vidite, isto koji kod vas sigurno. Može se drugačije zovu. Hi. Nothing today, thank you. Samo gledamo kakva je ponuda sladoleda. Pošto sad samo bi još trebao i sladoled uzeti da držim ono, ne znam kako bi držao sladoled. A ovo su već ono opaki snimci New Yorka, ovo su već ono kao svako bi volao da se slika ovdje. Dvorac, a iza ono, ludnica. A lipti švedska dijeta, to je znoj sa mene, što je dobro. A mali jebote, ti kad bi se smirila na moment, to bi bilo dobro. Oh, fucking shit. Ja ne znam šta ti radim danas. Sve snimam nebo kako bi je ukrotio nekako. Odlepi pas, ode na ovoj, da kažem, na selo, nedelju, ali kad se vrati skroz divlji. Da se, tako je. Lagano sam, a? Dvorčić, ne znam da li se vidi. Nisam ja išao svugde stalno, uglavnom sam morao da prođem brzo. Viš kako da preskočim sad sve ove, viš, nema. Tri truta su dovoljno ti za pola puta. 3 truta zatvore pola puta. A moram da uvedem izraze, sad sam shvatio kao ono planinski sin i te fore da objašnjavam šta to znači, razumeš? Recimo, treba da se upražnjavam, sad ću da govorim za sve te ljude, evo je kiša, mamu joj je. Teo sam da izovem Grundig, kao to vam je ova stara, nemačka firma, mislim, ili holandska, ne sjećam se, koji su pravili televizore i sve te sprave. Pogledajte na internetu, Grundig. Ali zvuči dobro, kao neki ono, trut, bumbar, i sve te stvari. Znači neko ko sa svojom guzicom dođe i zauzme ceo prostor koji je oko nas. Gdje ja idem, čovječe, nemam pojma. Treba da izvadim mapu. Da izvadim mapu. Pošto sam sad malo išao drugim putem da prikažem ono, lepote Njurke i uhvati me kiša, čovječe. Fucking kiša. Kamera je do duše načeta. Više nije vodonepropusna. A, kiša, la kiša. Ajde, ova kapujač ceo dan je nosi. Iskoristim nekako. Pogledaj ovo koliko je. To tek težina. A, možda ispod nekog drveta ako uspijemo stignemo. Sad smo na brisanom prostoru. Ma neće, to će biti cool. Kišica, to je sve okej. Prije mi je proleće kišica. Ne volim kišetinu. I ovi ljudi se neće ni pomeriti ako ovako ostane, verujte mi. Ovo nije za Njurčina ovako.
Kako je dobro kad je sve počišeno. Sad malo da obrišem kamericu. Te kapljice znaju da ostanu. Kapljice znoja, ne znoja nego kiše. Jel snimamo što? Jel snimamo? Evo snimamo, ali kako me vuče, a sad ću da ješ. Dođeš neki drugi s druge strane. Gledam mapu, vidiš ovo, ima sad kako mrdam ovako, mrdam levo, mrdam desno, ono okreće kao, dobar. Nije loše ni to. Možemo bilo gde, bilo kuda, kiki svuda, dokle god ima ovoga, da kažemo, nekog drveća, ajmo možda bolje vuda. Čak ću da idem i dužim putem, ako ne moram da kisnem. Dobro mi je ovdje, zato što ne moram da obraćam pažnju psi, da li će pojedu govno sa Njujorške ulice. Nema mnogo tih koski bačenih, svega živoga. Pojedu pile, batak i bacu to sve. Šta je ljudi, čoveče? Neki posustaju i kažu, možda bude kiša. Neki kažu, ne. Sve je to okej. Priroda se probudila, sad ima smisla nekog snimati ovo malo centralnog parka. Evo malo Zigija. Čufka po travi je. Šteta onog mikrofona, baš bi bilo sve još lakše. Jedna žica manja, ali šta ti kažem, ostajemo na žici. Zbog kvaliteta zvuka ostajemo na žici. Zvuk mora biti razumljiv. Vidi ga, kljunar. Ali isto tako i da ne bude ono, znaš, preko telefona je, telefonski. O linije. Ovdje je bio neki koncert ili će tek da bude. Možda ga nema više. Bio nekad, kaže, pre pola sata. Koji lik dono bubnjeva i sve. Ima i ovaj da skeniraš barkod. Ako hoćeš digitalno da platiš. Viš, to je moderno. To se zove moderno. Piraš. Moderna stvar. Češ da budeš ulični svirač. Ovo ono i želiš da ti ljudi daju tip. Vreme je moderno, neki ljudi više nemaju dolare, funte, šta god već imaju. Doduše nije ubacio ove kriptovalute, stavio je Venmo, to isto kao ono, kao PayPal i te fore, kako ovo bara. Ovo nije odgovarajuća stvar. Bara mora se zaobiđe. I onda skeniraš ili tako i platiš mu sa Venmom. Imam ja tu karticu. To jeste PayPal firma koja služi tako da jedan drugom plaćate ono kao dajete novac lala. I onda je do sad bilo to bez ono kao da se oni učipe ako jedni drugima šaljete. Ali su jevi ga ono kao svirepi su oni ljudi moji. To je sve što ću kažem. Svirepis. Vi sami znate kao da kad uzimate novac sa vaše banke, od vaše banke, ne platite nikakvu dodatnu ono fees, ili tako. Ali ako odete od druge banke, onda vam naplate ono, kao ovdje u Americi to recimo, uđete u neku banku, Bank of America, a vaša banka je Chase, uzme vam $2,5-3, okej? Ali ova kartica Venmo, pored toga, uzme i njihovih $2,5. Koje vi ne vidite. To sve vidi na kraju kada vidite račun. Znači, u stvari izjebu svakog barem jednom. Hoću prosto. Odem da uzmem $20 i da bi podigao $20,
$27,500 je ta automat stao da mi uzme, da ima gde će ovaj, ja odlučio se. Postoji dani kada hodamo po putu. Znači, na 27,5, zašto? Zato što je njihovi 2,5 i imali smo automat koji traži $5. To su ti agresivni automati. Znači, imate ih, stave ih tako negdje na nemoguću situaciju gdje nema nijedan drugi, ali umjesto da nam uzmu 2,5, uzmu 5. Nafuraju te takse, izmisle, odrade, dorade i na kraju se rebnu. Kakva skupoća. Jebi ga. Znaš, ono kao, dokle može ko da izdrži, taj fora. Fora je u izdržavanju, nije fora kao u blagodeti, prosperitetu, ne znam ti čemu. Ja ne vidim ovaj grad da može da se izvuče iz ovoga. Suviše je sve duboko, razumiješ. Pogotovo sad, nakon korone, kad su pokazali ljudima da ne moraju da budu ovde više. Da može da bude van grada, da zarađuje isti novac, da bude s porodicom, kuća, da ne putuje, ne troši novac na gorivo, ne mora se parkira, da sluša ovu svu buku, da se plaši za život, da li će neko da ga izbode nožem kad izlazi iz Subwaya ili taksija. Ne. I ima ljudi koji će reći, naravno, da, ali znaš što se već dešavalo 70-ih, ovo, ne. Da neko namjerno tera ljude, ne. To se nije dešavalo. To da je bilo kriminalno, ono, to da, ali da neko namjerno to radi, ne. Svi su radili suprotno, svima je bilo u interesu da ljudi iznajme lokal, znaš. Da ti sad ono, kad je recimo lokal preskup i niko neće da ga iznajmi, da ti namjerno digneš sad još za ono kao 20%. To se nije radilo nikada. Gde ćeš to da radiš? Samo budala može da radi. Kako ste se upetljali. Kako se upetlje, to je nešto nevjerovatno. Gajtani. Ajde, ovdje sam ispetljao. Au, kako je vlažno i gadno kad biste znali. Znaš, ono, pa vidjeli ste, krenula kiša, pada pa stade. Ali imamo taj dew point, pričao sam ono kao, i do skora je bio dew point -2 stepena, -3. I kad izađete napolje, ladno vam non stop. 20 stepeni, a ladno, vrati. Danas 22 stepena, dew point 20 stepeni, ne da ladno, nego ono, lipti znoj. Ista temperatura, ali. Znači, to merenje temperature ne vredi kurca, ako me pitate. Svi treba merimo taj dew point. Maglu, količinu, kako već ono, mist, količinu vlage u vazduhu. Mada oni to mere već, ali ovo je nešto drugo. Oni kad ti kažu vlaga je 60%, 70%, kažu ti u procentima. Ovo je nešto drugo, ovo je u stepenima. Razumeš? Znači kažem ti kao, ej, wow, švedska dijeta. Kako lipti sa mene. Danas sam sigurno smršao. 1,5 kilograma. Samo ova voda, čoveče. Ništa drugo. Ne vredi čovječe, gdje god se nađem, šta god radim, uvijek... Evo, ovo mi se nakačile klinci, to vidiš da stojim? Pogledaj da ja stojim. I ova dva klinca se nakačila na leđe i pričaju tu. Ja ti kažem, gdje god odem, pa sad kad je došao ovdje ovako, stao na sred ovako ovdje. Ovdje, aj se kladimo da bi došao neko tako i nešto kao... Ne možeš ih obići, zaobići, pustiti, sačekati, ne vredi ništa. Jednostavno gamižu. A znojčina. A jebi ga, šta ti kažem? Ne možeš nikad znati
tada nisam ponao jaknu i da je krenula, duks i da je krenula kiša, a bi pokišu skroz. Tiha voda, Break Ronnie Size, za vas koji ste slušali drum and bass. Evo, viš kako ova brzina, tako se svi kreću po njoj. To vam je prilike ovako, kao ovaj stari pas. Tako, to je ta brzina kojom se svi kreću. Eno i one devojčice, i sve tako ide. A ovi vamo trče, trče, kad treba da uleti u ovaj Subway, trče, evo, tako ja čekam, ono ode gore, trče oni, u Subway, vamo, tamo, svugde, samo da stignu, ono kao, a vamo lagano, trči, pa onda lagano, ono. Svi trče, lude, žura, ono, i svi zakasne ovdje. Bez obzira što imamo i Google mape i sve to i kaže ti unapred, ej, ovdje imamo zastoj, gužve u saobraćaju, levo, desno, bez obzira na sve to, i dalje će da zakasne. Ukucaš ono kao, on ti kaže, ej, kao, ako budeš išao peške, barem je tako kod mene, treba ti 24 minuta. Ako sedneš u gradski bus, treba ti 12 minuta. Ako ćeš taksi, treba ti 8 minuta. Vrlo jednostavno. I ti sad znaš uvek koliko ti treba da ideš na posao, tako. Kako uspeš da zakasniš, majko mu je? Svaki dan je isto. Svaki dan je gužva tolika. Ne, ozbiljno, svaki put je sve isto. Šta ako je ulica zatvora? Ništa, 2 minuta je duže, ono. Skrene na desno i prođe tu ulica što je zatvorena, 2 minuta je duže. Nije 24, nego 26. I isti kurac je ako putuješ iz Brooklyna do... Ovo je Safari Playground. Safari Playground je rebuilt through the generosity of Women's Committee of the Central Park Conservancy. 2019. Yes. To mogu da presvedočim da su ga obnovili. Nije izgleda ovako. A i ove zgrade obnavljaju. Moli, šutnuću te, sad ti kažem ozbiljno da ću te šutnuti. Danas ovo ti je bio 6-struki crveni karton. Hodanje u noge ne može nikako, nikad, ništa. Ne postoji taj pas kome je dozvoljeno da ulaziš meni u noge dok hodam. Kako ne možeš za 9 godina da ukapiraš to? Sad ću kažem, pustiš ga u divljinu par dana i ode se ukurca. Ovaj gajtan ima da isečem sutra. Nož, brate, ima da iseče. Ej, nećeš da budeš 2, 3, 34 metra ima da budeš. A bio je dobar liš, pre izgubljen, bio je do jaja liš i sad ovaj drugi loš u kurac. Rekao sam već da ne volim ništa oko sebe, kožu, lance, nakite. Ovaj ima kožnu tu što ide oko ruke, jebem vam mater u pičku da jebem. Vamo i kožu. Kako možeš da napraviš nešto što boli? To meni nije jasno, zar ti nije fora da napraviš nešto i da bude lakše sad kad ne znaš ono stavim na ruku da ne osjećam. Kako možeš da napraviš da te boli, jebote? Kruta koža, kruto je već 5 godina u pičku, kad će se omekša? Kad će se omekša, je? 5 godina kruta, jebote. Pa nije to koža, bre, to je plastika koju oni prodaju da je koža. Tome se radi. Yes. Ovdje sam nekad šetao pse svaki dan. Meni je ovo sve fascinantno, ja ovo sve ne mogu da vam opišem. Kad sam ja ovdje to radio pre 7-8 godina, to uopšte nije bilo oko ljudi, razumiješ?
Ovo da se desi, toliko ljudi, to mora biti baš ovako perfektno vreme, ovo ono. Šta se desilo? Odakle svi ovi ljudi? Nemam pojma, ta korona je trebalo da eliminiše broj ljudi, da bude što manje ljudi. Ljudi moji, ono, nemam pojma. Čak i u Subway kad uđete sve više i više i više i više. I nadiru i na... Samo ih nema dole, kako se zove, u Midtown, gdje su kancelarije. Tamo ih nema. Svi žele da se vrate, ali neće nikad se vrati. A da, vratit će se lute, čače. Sad bi ti ovo da zameniš oko priroda, zajebance, ptičice, svrkuću, sa onom gužom, sirenama, planinski sin koji ti prolazi jer lauče non stop. Daj bre, pljačke, smrdljivo, đubre, odvratno. Baš ono kao. Nemojte se zavaravati, New York je sigurno najodvratniji od svih tih gradova. Ozbiljno kažem. Detroit, Chicago, to sve možda kriminal je veći, ali ovako prljavštine da ne verujem da može neko da pobede New York. Jo, jebeni liš. Fucking shit. Nećeš ga više. Nema. Viš ti to? Neko što je smislio. A šta fali ovo? Običan, ništa, staviš ga na ruku, ne grebe, ništa. Stavi ovo, pogledaj kako to cima, lomi, grebe, jeba. Zato kažem onoga, dole sam nastavio normalno, ali gore ću ti dati kao fancy. A fancy je u stvari ono, jebake, ostali mi otiske. Ne samo ovo, svaki taj. Svaki. A najgori su ti što su mali, što ne mogu ruku ni da protne tu. Ko ih jebe. Pazi, u principu sad da ne snimam, ili tako, ne bi ovo ništa bio problem. Pošto snimam, jel tako, kamericom, onda je to problem. Jedna ruka je zauzeta. Tu leži zec. Kad bi imao kameru na grudima, a kiša opet pada. Kam? Ne ispred nogu, ne ispred nogu. Dača šutira kad je rekao ispred nogu. U dupe, u dupe. A nije loše, ja mislim da ćemo uspjeti, da će biti neki snimak. Još onaj audio ima od pre. Mislim da će uspjeti. Malo nam fali još. Evo viš, ovaj pas je besan uzbuđen. Malo ću se sklonimo. Malo ćemo još da se sklonimo. Malo ćemo se vratimo. Veliki centralni park. Ovdje sam ja, you are here. A ovako kreće dozga. Viš kako ne može baba da shvati, moram unazad da idem. Viš ti kakvi su oni debili. Odmačinješ se, ona ide na tebe. Ne vredi kad si glup ko kurac, glup si baba, možda imaš milione dolara, glupi ste ko kurčevi. Kad ne shvatate da ljudi ne žele s vama da se druži, ja se odmačinjem ovako i ona na mene. Kako ste glupi ko kurčevi. Ovo je sad šta mora da se radi sve to. Znači moraš da dođeš ovdje na brdo i čekaš dva i sad kad prođe ove dva, onda moraš sačekaš još druge dva. Vidiš kako je glupo, pogledaj. Pogledaj kako su oni glupi. Koliko ti moraš da ideš okolo, Evo opet ovaj. Pogledaj ti samo tu glupoću tu njihovu.
Šta njima treba da govoriš, umjesto onoga go away, non stop i govorim. Vidi, ne možda, ne. A, kako ste glupi kao kurčevi, ja, ta-na-na-na-na-na. Ja, Vik. Gdje ćete vi biciklisti? Vidiš da je malo tmurno. Ne vredi. A ovo sad da je bara, ona bi pala u baru tu. Znači, šta se promenilo? Promenilo se to da imate te klince koji sad duvaju gde god hoće, šta god hoće. Rade šta god hoće, voze skejtove, voze skutere. Nema više pravila, ono kao da se poštuje crveno svetlo, te fore. Jok, divljaštvo je jedno, ono. Sve veće i veće divljaštvo. Sve manje i manje, znači ljudi da, ono, žele uopšte da poštuju zakon. I ovi debili koji stoje tako, iako nema nikoga, neće pređu ulicu, imaju 56 godina u dupetu, ali neće pređu ulicu jer nije se upalilo još zeleno, takozvano belo svetlo. Kakva ekipa, a? Ljubi čika. Kontrast. Ljudi koji su od Lepikis, jevi ga. A svi su od Lepikis. Ako možeš da ideš sad ono kao, nemam pojma, sa kljunom. A udaću. Ovo mi se izgleda kao da će biti ono zaštićeno skelom. Dug je to put da odeš s jedne strane na drugu. Možda ovaj video bude trajao mnogo dugo. Kao dokumentarni film, ono, subotom i nedeljom. I don't mind. Dok sam ja ovo sve radio, istrošio sam kalorije. Mimo toga što sam uradio posao, tako istrošio sam kalorije. Snimio sam malo video. Malo ćemo da namontiramo to kući. Evo ga kljunar. Treba da ugradim taj neki alarm, nešto tako, ha? To je bilo dobro. Tako Twilight Zone zvuk. I kad prolazi kljunar pored mene, da uključim to samo. Možda se kljunar uzbudi, krene da diše i umre. Gde je posle da nosim kljunara na duši, si lud. Umro je zbog mog Twilight Zone zvuka. A jevi, što kaže, nič. Posrnule treba gurnuti. Ja kažem, ne mora. Sami idu. Ne mora ništa se radi. A nemam pojma, razmišljao sam o tome. Dugo se razmišljao o tome. Kao, neko će za mene reći da sam glup. Okej, ko je pametniji od mene. Ja ću za nekog reći koga sam ja pametniji da je on glup, je tako? Znači, postoji ta neka hijerarhija i uvek može neko da ti kaže, ej, ako ti misliš da je ovaj glup, možda si ti još gluplji, znaš, za ovoga. Sve to stoji. Sve to stoji. Ali mene boli kurac. Mene boli kurac. Hej, gde ste? Mene boli kurac. Zato što nema veze sa životom. Ja nisam glasnogovornik, ja nisam ono kao, kako bi rekao, neki ono, funkcioner, nisam taj, Bog te da je sad od kiše pobeće. A, ovo je triki, nema gde.
Znači, pošto nisam nijedan od tih nekih muda, ne polažem nikom račune, ne pojavljam se na vestiju, znaš, onda mogu da radim šta hoću. Mogu da kažem, ovo je glup, ovo je ni glup. Sad da sam ja negdje na nekoj televiziji, kiša napada kameru, znaš, onda je to i druga stvar. Ti si optužio nekoga, televizija će reći ovo ono. Pa ako jako tebi kaže, aha, ne skela. Koja kaže, ti si glup, ti možeš samo dođeš i meni kažeš, ko glup, ja glup, pa evo baramo ruke. Što se dešavalo. I imajte na umu drugu stvar. Glupa osoba ni ne zna da je glupa. On misli da je pametan, ili ona. Oni ljudi misle da su pametni. Nema šanse. Čekić. Evo. Skela stiže u pomoć. Znači, ja ne volim da govorim ljudima koji su ono kao, da li će ovo proći, šta mislite vi? Ne, ona pušta automobil, mi ćemo kisnemo tako lagano svi. Automobil je bitan. Sad onako da vidimo da će uspjeti. Uspeli su, yeah! I tako ja dnevno po 100 puta se ushitim kad vidim tako da neko uspe. Glupi, da, kažeš. To je jedan, ovako, ja to vidim ovako. Nema više tu dobro, ono. Sad je došlo od toga oni ili mi. Vama to zvuči malo onako, možda ne znam, meni je došlo, dogorelo do kože. Oni ili mi. Znači, ili ćeš pustiti te debile da ostanu debili, da im niko ništa ne kaže, ovo ono levo desno, ili ćeš se suprotstaviti. I reći, to su kljunari, to su debili, to su ovo, to su oni. Jer oni će ti skenjati život. Meni su ovdje skenjali život. Morao sam da nosim masku, da nije bilo tih debila, kljunara, svega živoga, ništa do ovog ne bi došlo. Ne bi ovaj grad ovako propao. Nego su se svi kao u igru, a mi glupaci, pošto su ovi debili idioti na vlasti, mi građani debili isto dole, svi zajedno, ovi gori govore šta da radimo, mi debili dole radimo, a mi ovi ostali normalni što smo pametni, ne jeba smo. Popuštajući debilima od ozgo, debilima sa strane. Gde si kljunara? Zato ih treba svaki put zebati, podjebati. Ej, debelčino, nosiš masku, debelčino. Zbog tebe smo najebali smradu. Nije on kriv, jeste. Pojedinačno smo svi krivi. Svaki pojedinac je kriv. Tako da ono, ta krivica, on nije znao, boli na kurac. Jesi znao ili nisi znao, kakvi su ti okolnosti bile, ko ti umro, ko ti nije umro. Znaš kako mi boli kurac? To sve tvoje govna. Čim počnem da ih širiš na nas druge, onda me ne boli kurac. Šta se tebi dešava u tom životu posle? Čim počneš to na nas druge da provedeš, onda postavi moja. Razumiješ? Ajmo se proširimo. Ako da. A ti kažem. Moja stvar, što ti nosiš masku sad. To znači da može zbog tebe da im se digne kurac. Kaže, ovi ljudi nose masku, ajde vratimo mi te maske. Zbog debila kao što si ti. Umjesto kad odeš u metro, u bus, ono, skineš tu masku. Iz protesta, bre. Iz jebenog protesta, bre. Ne. Fucking idiots. Evo ih skele i dalje. Pratimo skele. On ima naše živopisne unutra. Zato kažem, Niče, posebno treba gurnuti. Ne moraš da ih gurnaš, ali ne treba mi pomagati ni u čemu. I ako dođe do toga da vidiš da neko kreće na tebe, da ćeš najebati bolje ti njega nego on tebe, bato.
Šta mi se desiti s ovim svetom ko ostaviš sve te budale tu? Što kaže ovaj Jeff u jednom momentu kao evo te ono, na kraju pomislim ček možda ovaj Bill Gates je upravo. Možda treba ovu štroku skloniti. Kad se iznerviraš, kad vidiš te budale oko tebe, ono, dođeš ponekad, ono, do tog. Ali ja kažem, ne. Pomeri se ti. Dao sam im 2 minuta, ali nisam uspjela prođi. Sad ostaje ovako. Ne bi ja nima ništa dirao, neka oni ostanu tako, razumeš? Oni su navikli da im neko govori excuse me, a ja više ne govorim, ja samo nabijem se u njih tako. Samo bum, nabijem se i ono, pa što bude. Nabijem im se u facu, nabijem se da ide. Pored ovih prosjeka ja namjerno prolazim, što bliže mogu. Svi beže od njih, ja baš blizu onako da pomisli ću nešto mu dam. Ne zbog toga, nego zato što mi boli kurac. A u jednom momentu razmislite vi, prođi tako 3 puta mu daš 4. put svaki dan. On i dalje tu. Ništa se nije promenilo. Za sve ove godine, kapiraš? Šta će se promeniti? Šta on ti će naći će posao? Ništa mu ne pali, brate. Nije lud, znam da nije lud, tu je, non stop je. Mrzi ga da radi, bre. Lenština, bre. To je to. Pored njega prođe starac, vuče one, kako se zovu, poštu neku raznosi on. Vuče se, vidiš da mu je ono od starosti radi. A ova lenština, ono, 10 godina tu sam. Mislim, ne on ima i koliko hoće pun kurac. Boleće ga kurac. Mi ćemo kako sad beda postaje, sve više i više ljudi da nema novca. Sve više i više bogati koriste digitalno platežne sredstva. Nećete ni vi moći još dugo tu. U jednom momentu će ovaj grad morati od tih $31.000 koje dobijaju po beskućniku mesečno da daju beskućnicima. U jednom momentu će morati tih $30.000 što svi mi plaćamo porez mesečno po jednom beskućniku da ode tom beskućniku i da on može da ode kući. Da ne mora da bude na ulici. Da ode da se školuje. Nađe neki posao. Bude portir, domar. Bilo šta. A boleće ga kurac kad je tu sve za džabe. Razumiješ? Ako si žena bitanga, imaš 3 dece, vam braća, naravno, država te sponzoriše. Ako si muškarac bitanga, na ulicu, ljudi moraju da te sponzorišu. Svi mi drugi. Nemam pojma. Jeste da imam nastršicu, ali ne mogu da prolazim to, da idem vamo. Baš je vreme skenja odjednom. Moglo je se završi bez kišnih aktivnosti. Šta da reš? You can have it all. Imaš video za to. Tačno. Da idemo sada. Neko je bacio. Evo ga tu sporinu, ajde. Prespori samo za mene, mi ćemo. Ta sporina, to sve, to je meni ono metiljavost. Bio sam ja kao klinac, išli smo i mi u Korzo da šetamo, da se prošetamo. Ovo nije šetnja, ovo ljudi ide odavde do onda, razumeš? Ne žure se, nije to, ja sam mislio da je to, sam malo pre rekao. Kad treba da se uleti u Subway, onda svi lete, lome se, kidaju se. Kad treba nešto da se odradi, znaš, ono, trče. Odmah u dupe, ono, lupaju nogama, koliko su brzi. Ovako?
Ovo fleka je nastala pre jedno 10 mjeseci. Ja sam mislio da je nešto ono kao, međutim izgleda da je neko ulje. A da završimo, idemo da se testiramo. Rapid. Mislim za zečeve da se testiraš. Tako ti tu stoje. Pipnu jednog lika u grlo i dobije $100, a? Dobar biznis. Pipne ti grlo, stavi kao neko projektu i $100 u džep. Ko plaća? Pa mi, porezni obveznici. Mi što plaćamo porez. Da li ja to hoću? Ne, nikad ja ne vidio da tako troše te pare tu. Ja bih radio ono za druge stvari, ali ko mene pita? Tačno, ko tebe pita? Arrivederci.